102 dana prošle od izbora, a da nije formirana ni republička ni pokrajinska vlada. Konstituisana je Skupština i prošle sedmice je izabrana nova predsednica, a bivša premijerka. Ko vodi vladu i dalje ne znamo. Ono što je sigurno znamo je da će verovatno u junu ponovo na birališta ići Beograđani, ali i građani brojnih opština. Doduše, za njih termin nije poznat. Nisu međutim jasni izborni uslovi, pošto brojne nepravilnosti tokom decembarskih izbora nisu razjašnjene. Šta je za opoziciju prihvatljivo, a na šta neće pristati? Gost Marke razgovora je Pavle Grbović, predsjednik Pokreta slobodnih građana. Hvala vam što govorite za Insider televiziju. Hvala vam na pozivu. Ovih dana najčešće se koristi reč dijalog. Sve strane pozivaju na razgovore. Da li će to otići na sastanak sa Anom Brnabić oko preporuka koje je uputio ODIR? Hoćemo. Dakle, to će biti prva sednica kolegijuma Narodne skupštine. To jeste telo koje jeste nadležno da raspravlja i odlučuje o mnogim temama, između ostalog i o izbornim uslovima. Ne bih se složio do kraja da su svi govorili o dijalogu, da su iskreno na to pozivali. Mi smo kao koalicija Srbije protiv nasilja zajedno sa kolegama iz koalicije NADA još pre 10 dana pozvali predstavnike vlasti da se što pre i što hitnije započnu razgovori o implementaciji preporuka iz prostog razloga što uviđamo da se naše društvo nalazi u dubokoj političkoj i društvenoj krizi, da bi održavanje izbora pod istim takvim uslovima samo usložnilo tu krizu i bilo uvodu još veću i još dublju podelu. I da je neophodno da se uspostavi neka institucionalna komunikacija između opozicije i vlasti kako bi se nešto suštinski promenilo. Mi smo rekli da ukoliko do toga ne dođe, da za sve dalje posledice odgovornost nosi isključivo vlast. Problem je u tome što su oni 10 dana ignorisali takav poziv i tek na naš treći ponovljeni poziv i na našu eksplicitno ponovljenu, možemo reći, i pretnju da na takvim izborima je prosto nemoguće učestvovati jer se oni izborima ne zovu, su rešili da odgovore. Tako da očekujemo u ponedeljak da dođe do konkretnih promjena, do konkretnih koraka. Šta je za vas ključna tema tog dijaloga? Na čemu ćete insistirati? Insistirat ćemo na onome što nam pripada, insistirat ćemo na onome što je neophodno da bi se izbori zvali izborima, što imaju svi građani koji žive u razvijenim evropskim zemljama, ali insistirat ćemo na onome što piše u preporukama ODIR-a. Čini mi se da su te preporuke ODIR-a jedino oko čega se donekle slažu vlast i opozicija, s tim što svako to tumači na svoj način. Dakle, na najjednostavnijem principu da u svakom mestu može da glasa samo onaj ko u tom mestu zaista živi, ko u tom mestu ima legalno prebivalište, dakle kojim je to mesto centar životnih i poslovnih aktivnosti, insistirat ćemo na tome da se od predstavnike vlasti i opozicije civilnog sektora na paritetnoj osnovi formira jedna komisija za sprovođenje izbora sa izvršnim ovlašćenjima kako bismo mogli da budemo u situaciji da kontrolišemo ne samo koji je upisan u birački spisak, već koje su sve promene tokom vremena vršene i kako bismo imali garanciju da će zaista na tim izborima i u Beogradu i u drugim gradovima i opštinama glasati samo oni ljudi koji na to imaju pravo. To je neophodan preduslov da imamo poštene izbore i da dođemo u situaciju da zaista ti ljudi izaberu na kraju svoju vlast i da prekinemo ovu situaciju u kojoj se Beograd nalazi, a to je da 6 meseci glavnim gradom upravlja privremeni organ. To prosto nije normalno stanje, to jeste institucionalna kriza i to mora što pre da se privede kraju. A je li imate konkretno rešenje, na primjer, kada je u pitanju birački spisak, kada je u pitanju prebivalište i kontrola zapravo tog prebivališta? U nekim zemljama postoji zakonski rok kada možete da izađete da glasate, a promenite biralište. Da li ćete, recimo, konkretno ponuditi to rešenje? Da, mi smo to rešenje već ponudili. Za to je neophodno i da Skupština izglasa promenu zakona o prebivalištu. To je jedan standard koji je čak postojao u Srbiji pre neki 25 ili 30 godine, koji kaže da 6 meseci nakon promene prebivališta vi ne možete da steknete pravo glasa na lokalnim izborima u novoj sredini u kojoj ste se preselili. Ne gubite apsolutno pravo glasa na lokalnim izborima, možete da glasate u prethodnoj lokalnoj samoupravi. To je rešenje koje je logično, nije diskriminatorno, polazi od toga da vi bez 6 meseci života u nekoj zajednici prosto nemate dovoljno informacija da biste mogli da odlučujete kako ta zajednica treba da bude uređena, šta tu treba da se radi, kako da se gradi, šta su komunalni problemi, koje su rešenja. Dakle, to je standard koji postoji u mnogim razvijenim evropskim zemljama i to je nešto što bi moglo da reši naše probleme i zašto nije potrebno više od 7 dana, dakle, da se taj predlog pošalje, da se uputi u Skupštinu, da se izglasa.
Naravno, kada je reč o biračkom spisku, postoje i tačne ekspertske procedure i postupci koji mogu da utvrde kako se manipulisalo biračkim spiskom i da se to takođe koriguje. Ni za to nije potrebno mnogo vremena. Potrebno je malo više političke volje. I to je ono što... Mislite da je realno, recimo, da se pitanje biračkog spiska reši do izbora, na primjer, 2. juna? Ja prosto ne želim da budem analitičar i da govorim o tome šta je realno, šta nije realno. Ono što je važno jeste da su naši zahtjevi vrlo konkretni, naši zahtjevi su ostvarivi i to je moguće da se sprovede ukoliko postoji politička volja. Ukoliko politička volja strane vlasti ne postoji, onda snose odgovornost za sve ono što bi moglo da usledi nakon toga, a usledile bi svakako je nova erupcija nezadovoljstva građana i, nažalost, izmeštanje našeg političkog života izvan institucionalnog sistema, što nikada i nikome nije donelo ništa dobro. Juče je najavljeno da će MUP kontrolisati prebivalište, da će kontrolisati prijave prebivališta. Da li je to za vas prihvatljiva opcija, prihvatljiv model kako bi otklonili bilo kakve sumnje o mogućim zloupotrebama? Pa ajde da budemo potpuno otvoreni. MUP je zajedno sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu sprovodio izborne prevare u decembru i mesecima pre toga. I sada je naivno verovati da će ti isti ljudi da istraže same sebe, da same sebe sankcionišu i da promene nešto u svom delovanju. Ta post factum istraživanja i gledanja da li neko ima legalno prebivalište, to je pomalo i grotesno kada čujete od strane pripadnika MUP-a. Prijava prebivalište izgleda tako što vi kada dođete i hoćete da prijavite prebivalište, vi morate da dokažete da posjedujete legalan osnov stanovanja na određenom mestu. Da li da ste vlasnik nepokretnosti ili da ste zakupac određene nepokretnosti, da imate ugovor o zakupu, da zakupodavac o tome posvedoči. Dakle, te istrage moraju da se sprovedu pre nego što neko dobije prebivalište. Znate koliko problema, recimo, imaju ljudi koji dolaze sa severa Kosova u Beograd da dobiju prebivalište, koliko puta njima dolaze policajci na kućnu adresu da bi videli da li ti ljudi zaista tu žive ili su fiktivno prijavljeni, ne bili im pasivizirali prebivalište. Dakle, vrše se terenske kontrole i neposredno nakon što neko prijavi promenu prebivališta. I sve to u domenu nadležnosti MUP-a koji su oni morali da sprovede i ranije, a nisu. Oni su znali da vrše krivična dela, znali su da zloupotrebljavaju svoj službeni položaj, ali su bili podstaknuti političkim motivima da u tome učestvuju. Ti ljudi sada sami ne mogu da otklone sve negativne posledice toga. Pa što to znači za opoziciju? Zbog toga insistiramo na uspostavljanju tog izvršnog tela za sprovođenje izbora koje bi imalo izvršno ovlašćenje da kontroliše sve promene, upise i ispise iz biračkog spiska, sve manipulacije sa biračkim spiskom koje bi moglo da ima i nadzornu ulogu u odnosu na ljude iz Ministarstva unutrašnjih poslova koji bi mogli da traže relevantnu dokumentaciju da bi MUP bio obavezan da im to dostavi, a ne da zavisimo od njihove dobre volje. Ja ću vas podsjetiti na činjenicu da je predsednik Beogradskog odbora Pokreta slobodnih građana Stefan Simić tražio od policije, od Ministarstva unutrašnjih poslova za Voždovac informaciju koliko je ljudi prijavljeni, novih ljudi prijavljeno sa prebivalištem u poslednjih mesec i dva dana. Oni su odbili da mu izdaju takvu informaciju, rekli su da moraju da produže rok za još 40 dana. Za 40 dana će biti prekasno. Dakle, oni se služe takvim pravnim prazninama i pravnim mogućnostima koje im daju da nam ne daju čak ni informaciju. Mi hoćemo i smatramo da imamo legitimitet, da budemo u poziciji da možemo da kontrolišemo kako se izborni proces odvija i kako se organizuje, jer je za parlamentarnu poziciju u Srbiji glasalo više od 1 milion ljudi. To je naša legitimacija. Pomenuli ste formiranje te komisije. Ko bi po vama trebalo da bude deo te komisije? Mislim da je to prilično jasno i to je nesporno. Dakle, naravno da predstavnici vladajuće većine treba da budu deo te komisije. Isto kao što u tome mora da bude zastupljena i parlamentarna opozicija koja ima svoj legitimitet na osnovu broja glasova. I tu bi morali da budu predstavnici civilnog sektora. Ja u prvom redu tu vidim predstavnike CRTE i Transparentnosti, jer su to dve organizacije sa ozbiljnim legitimitetom i ozbiljnim znanjem i ekspertizom i iskustvom u toj oblasti. Naravno da bi taj spisak mogao i da se dopunjava. Pritom, to nije samo naša zamisao koja je to nama jednog dana pala na pamet. To, između ostalog, piše upravo u tom izveštaju ODIR-a za koje se vlada obavezala da će sprovoditi njegove preporuke. U tom izveštaju piše da se pitanje biračkog spiska
mora razrešiti u inkluzivnom procesu kom, pored predstavnika vlasti, učestvuje i opozicija i civilni sektor. I mi ne tražimo ništa više od onoga na što se i vlast obavezala. Samo tražimo da se sa tim krene što pre raspisivanja izbora kako bi to zaista imalo smisla. Dakle, u ponedeljak idete na sastanak. Koji su uslovi svih uslova i da li je bojkot i dalje opcija, bojkot beogradskih izbora, ukoliko se ti zahtevi ne ispune i koji? Pa opet se vraćamo. Dakle, pričamo o istim stvarima. To je birački spisak, to je da se preostali lokalni izbori održe u istom danu kako bi se smanjila mogućnost manipulacije tim biračima, da vi jedne ljude preselite za Beograd, da oni tu glasaju, da se nakon toga vrate u svoje sredine, pa da onda glasaju i tamo na lokalnim izborima. I to je normalizacija medijske slike u Srbiji, pre svega kroz otvaranje javnog medijskog servisa, između ostalog zbog toga što je on finansiran od strane građana. Kad je reč o opcijama koje su na stolu, sve opcije su u ovom trenutku na stolu. Ono što je naša želja, odnosno ono što nije naša želja, to je bojkot. Mi želimo da učestvujemo na tim izborima. Mi želimo da pobedimo na tim izborima. Mi želimo da izneverimo onih 325.000 građana Beograda koji su našoj koaliciji dali glas. I ni onih više od 100.000 građana koji su drugim opozicijnim opcijama dali glas. Dakle, mi prosto želimo da kapitalizujemo ono što smo stvarali sa građanima sve ovo vreme, da tu našu poziciju, relevantne alternative, konačno krunišemo pobedom na izborima, onom pobedom koja nam je oteta u decembru 2023. godine, 17. decembra. Međutim, da bi zaista postavili elementarni preduslovi da se to desi, moramo da obezbedimo da zvaži ono pravilo jedan čovek, jedan glas, ko živi u tom mestu, taj može da glasa i niko drugi. Prosto je, ja moram priznati da pomalo i sebi zvučim banalno kada govorim ove stvari, jer je neverovatno. Tek kad slušate samog sebe, shvatite šta vi u stvari tražite i koliko je nenormalno da u 21. veku o tome govorimo, ali zaista smo u toj situaciji. Pomenuli ste birački spisak, pomenuli ste fair zastupljenost u medijima, taj drugi uslov godinama se ponavlja unazad, pomaka nema, a zahtev je jedan te isti. Da li je realno očekivati koji je zapravo to model fair zastupljenosti u medijima koji bi opoziciji bio prihvatljiv? Pa vidite, tu postoje dva modaliteta koji su jako važni. Jedno je koji se tiče zastupljenosti relevantnih političkih aktera. Tu govorimo o parlamentarnim političkim strankama. To čak može i matematički da se preračuna da učešće u debatnim emisijama se deli prema kvoti u odnosu na zastupljenost u Narodnoj skupštini. Dakle, ona se prosto ne poštuje ni danas. Ali ono što je drugi problem, i ja bih se usudio da kažem čak i veće, jeste pitanje kvaliteta informativnog programa RTS-a. A vi sad govorite samo o javnom servisu, ne govorite o drugim televizijama koji imaju nacionalnu frekvenciju. Naravno da se taj zahtev odnosi na sve televizije, ali prosto moramo da budemo svesni da nije svačija odgovornost jednaka. Govorimo o javnom servisu pre svega zato što on ima i najveće poverenje građana. Dakle, ljudi veruju ono što čuju na RTS-u. I ja mislim da je njihovo ponašanje prema opoziciji čak opasnije u odnosu na neke druge komercijalne televizije koje nas dehumanizuju i od nas prave najgore narodne neprijatelje. A sa druge strane, ljudi koji gledaju RTS, oni ne znaju da mi postojimo. Mi smo potpuno ignorisani na toj televiziji. Oni ne znaju kako, oni ne mogu da povežu naše ime sa našim glasom i našim likom. Jer nas nisu videli nikad više od dva puta u svojim životima. To što vi dobijete jednom u šest meseci šansu da se obratite na RTS-u kao što sam ja bio jutros, to ne znači da će vam to bilo šta pomoći da zaista doprete do građana. Jer dok se pojavite sledeći put, ljudi će zaboraviti na vaše postojanje, a kamoli na vaše poruke. E, to je problem sa RTS-om. Problem je u tome što vi imate informativni program i dnevnik koji ne informiše građane, koji služi kao produžena ruka Srpske napredne stranke i onog njihovog glasnika. Dakle, u tom informativnom programu vi morate da čujete, recimo, šta su ustanovile vaše kolege iz Krika, iz Birna, o različitim aferama, o realnim društvenim stvarima koje se dešavaju u našoj zemlji. Ti ljudi žive kao u undergroundu. Ali vi verujete da bi prisustvo u medijima do te mere uticalo na birače, na građane, da bi se promenio izborni rezultat, na primjer, na republičkom nivou? Pa znate kako, ne bi se promenio u roku od 15 dana. Ali svaka vrsta promene dovodi verovatno i do nekih kvalitativnih promena.
svaka vrsta osvešćivanja dovodi do toga da bi ljudi verovatno krenuli da razmatruju neke druge opcije. Za mnoge ljudi u Srbiji je SNS jedina relevantna opcija zato što za drugu nisu ni čuli, niti znaju šta ta opcija predstavlja i zašto bi oni bili tu. Prosto to je neophodan preduslov da bismo uopšte govorili o političkom pluralizmu. A kakvi bi bili efekti, mi to ne možemo da znamo i ne treba uopšte o tome da razmatramo. To je njihova zakonska obaveza. Ne treba mi sada da lupamo glavu da li bi se nešto promenilo ako bi oni dali, ako bi oni otvorili medijski servis. Možda bi građani rekli da smo mi još gori i još gluplji nego što im RTS i Pink to predstavljaju, pa bismo imali još manje glasova. To ne znam. Ali prosto oni moraju da dopuste da svi ljudi imaju jednaku zastupljenost, da imaju relevantne informacije, pa će građani odlučiti. Prosto ne treba na bilo koji način da im pomažemo ili da ih opravdavamo što to ne čine. Oni zamaskiraju, zamagljuju stvarnost u Srbiji našim novcem. Oni to rade našim parama. Naš novac koriste da bi ljudima uskratili informacije. To je skandal. Ono što znamo da će biti izbori novi ili ponovljeni, ili vam i dalje važno kako se nazivaju novi ili ponovljeni izbori? Važno je samo da budu izbori u kvalitativnom smislu, a kako ćemo ih nazvati? Da. Kažem, za sad imamo samo najavu da će biti raspisani za 2. jun. Koliko vam otežava, koliko i vi sami negde podstičete to nepoverenje u institucije, s obzirom da mi od tih istih institucija, ukoliko ćete učestvovati na izborima, nismo dobili tačne odgovore o optužbama, nekim krivičnim prijavama koje su podnete protiv brojnih i službenih lica vezano za izbore u decembru. Jedino što imamo je da je tužilaštvo odbacilo krivičnu prijavu protiv Gorana Grbovića, direktora Beogradske arene, zbog onih dešavanja. Samim učestvovanjem u izborima, da nemate odgovore šta se desilo na decembarskim, jel imate utisak da učestvujete onda u celoj toj priči? Ne, apsolutno. Mislim da je to još jedna od, rekao bih, perfidnih podvala koje pokušavaju da nam serviraju sa strane predstavnika vlasti. Dakle, mi ne učestvujemo ni u čemu nečasno. Ni 17. decembra, ni ako se odlučimo da sada učestvujemo na izborima, mi ne radimo ništa ni nelegalno, ni nelegitimno. Mi radimo i sprovodimo samo ono što je naša građanska dužnost i ono što je u krajnjem slučaju naša patriotska dužnost, a to je da se odupremo lopovluku Srpske napredne stranke. Jedini koji rade nešto nečasno i nelegalno su oni. Znate, to što se mi borimo uprkos takvim institucijama, uprkos takvim pravilima, ne čini nas ništa manje časnim. Ja prosto ne želim da upadnem u takvu vrstu moralne dileme da je to pitanje da li smo mi nečasni ljudi ukoliko se borimo. Pritom, naš pritisak na institucije nije u cilju njihove demontaže. Naš pritisak na institucije i naše insistiranje na toj institucionalnoj borbi je jedna vrsta podsticaja za ljude koji rade u tim institucijama za koje mi dalje verujemo da postoje pošteni pojedinci, ljudi od integriteta u tim institucijama, da taj integritet zaista i pokažu. Čak i ovakvim sistemima, čak i ovako razrušenom pravosuđu, s vremena na vreme neko zasija. S vremena na vreme neko ulije nadu, pa se jave neke tužiteljke, Savović, Paunović, neki Predrag Milovanović, pa se jave u nekim drugim institucijama, neki ljudi zbog kojih se vredi boriti za očuvanje tih institucija. Izađu neki ljudi sa različitim mišljenjima. Mi smo potpuno svesni da će naše institucije kao takve biti zarobljeni sve dok je SNS na vlasti. I da oni čekaju moment političkog oslobođenja da bi zaista mogle da krenu da funkcionišu. Te institucije čine ljudi. Ali ja verujem da i dalje postoje neki diskretni heroji tamo koji će pokazati da ta naša borba za institucije nije do kraja izgubljena i nije besmislena. Pre decembarskih izbora mnogo se pričalo o kontroli izbora i celokupnog izbornog procesa. Da li verujete i da li imate neke planove vezano za taj segment da će to biti na nekom možda boljem nivou? Koalicija Srbije protiv nasilja je imala preko 20.000 kontrolora na decembarskim izborima. Mislim da kada je reč o Beogradu, da to ni u decembru nije bio problem. Sada bi bio još manji, naravno, pod uslovom da se na izborima učestvuje. Popunjenost biračkih mesta bi bila 100%, u to nema nikakvu dilemu. Mislim da ljudi koji su prošli više izbornih ciklusa imaju neophodno znanje i iskustvo i stručnost. Radi se naravno na tome, radi se sa kontrolorima, sa osvežavanjem tih baza. Tako da u tom segmentu na samom biračkom mestu ne mislim da može da dođe do nekih većih problema. I to se pokazalo u prethodnom izbornom ciklusu. Dakle,
ne kradu se izbori na samoj kutiji, pogotovo ne u Beogradu. Oni su se krali mnogo pre toga. Oni su se krali kroz promene biračkih spiskova, kroz to da više birački spiskovi nisu bili sortirani po ulicama, pa vi kada dođete možete da vidite koji iz vašeg stana, iz vaše ulice glasaju, da li tu ima fantoma, već se sortiraju prema prezimenima, gde vi nemate tu mogućnost kontrole. Tako da taj segment same kontrole i posmatrača, on, kada je reč o Beogradu, nije problematičan. E sad, ukoliko izađete na beogradske izbore, da li ste više za opciju da to bude po modelu iz decembra? Dakle, ta raspodela karata koja je bila u decembru, da li vam je prihvatljiva i za nove izbore? Apsolutno da. Mislim da je jako važno i da je veliki uspeh što je koalicija Srbija protiv nasilja, verovatno prva koalicija proevropska u poslednjih 10 godina koja je nadživela izborni ciklus. Iako, mislim, gotovo niko nije dao nikakve šanse da se to desi, da 9 nekih stranaka uspeju da opstanu. Mi smo opstali, odradili smo svoj domaći zadatak i mislim da ukoliko se budu učestvovali na izborima, da će to u najmanju ruku biti isti sastav, ako ne i širi. Ja bih samo voleo da podsetim građane na još jednu činjenicu koja nije nevažna. Čak i ovakvim izbornim uslovima, kad pogledate brojeve, opozicija je imala većinu. Problem je u tome što su neke opozicijone stranke, pre svega desnog političkog spektra, ostale ispod cenzusa i onda se to nije valorizovalo u mandatima i zbog toga nismo bili u mogućnosti da tu većinu i formiramo. Vi kada uzmete u obzir neke glasači Dveri, Narodne stranke, Dosta je bilo, SDS-a, Borisa Tadića, što su sve opozicioni glasači. Dakle, tu je ispod cenzusa ostalo, čini mi se, više od 6%. Kada se preračuna mandate, to je 7 ili više mandata. Ali s Dverima su bili Srbija protiv nada. Da, ali mislim, potpuno je jasno da su zavetnici Vučićeva ekipa. Tu nema nikakve dileme. Njihovi glasači nisu. Njihovi glasači glasaju protiv Aleksandra Vučića. Njihovi glasači glasaju da opozicija dođe na vlast. Da smo te glasove imali na jednom mestu, mi bismo verovatno bili u poziciji da formiramo većinu. I mislim da je sada naša politička odgovornost da pokušamo da uspostavimo takve modalitete, ako se bude učestvovalo, da nijedan od tih glasova ne bude bačen, prosto znajući sa kakvom organizacijom polukriminalnom imamo posla. I mislim da bi to takođe trebalo da se uzme u obzir prilikom određivanja širine koalicije, da li bi to bila jedna, dve ili više liste. Imate razgovore sa ostatkom opozicije, konkretno mislim na demokratsku, novi DSS? Bilo je nekih razgovora, ali zaista konkretnih razgovora o koaliciji za sada nije. Prosto moramo da, što kaže ono prethodno pitanje, rešimo. Prvo mora da se donese odluka da li se na izborima učestvuje da biste mogli praviti koaliciju, jer koalicija za bojkot vam nije potrebna. A da li se unutar koalicije Srbije protiv nasilja razgovaralo, da li će Vladimir Obradović ponovo biti kandidat za gradonačelnika Beograda? Za sada ne i to je prosto pitanje koje bi došlo na dnevni red. Vladimir Obradović je dobro izneo svoju ulogu. Lista je sa njim na čelu ostvarila ne respektabilan, nego sjajan rezultat. Čini mi se da smo prekasno postali svesni toga da je 35% u Beogradu i jedne proevropske koalicije rezultat zaista vredan pažnje. Tako da on verovatno može da bude legitiman kandidat i u nekom narodnom ciklusu, ali se zaista o tome nije pričalo. Ukoliko bi se menjao format koalicije, mislim da bi bilo normalno da bi se otvorilo i to pitanje ko bi bio nosilac liste iz početka, ali ne bih sada licitirao uopšte imenima, jer mislim da nije presudno. Zaista do izbora ima još jako puno vremena. Bez obzira na to što se oni raspisuju sledeće srede, ide 60 dana kampanje, dakle najduži je zakonski rok, tako da ako se odlučimo na učešće na izborima, za to ima i takako vremena. Ovaj deo opozicije kojim vi pripadate, koji predstavljate, je nakon decembarskih izbora imalo onako jako međunarodnu aktivnost. Bili ste i u Strasburu, bili ste i u Briselu i u Berlinu. Da li i dalje imate utisak da je međunarodna zajednica, međunarodne adrese jedine koje mogu ili uopšte trebaju da rešavaju ove unutrašnje postizborne probleme u Srbiji? Mislim da je njihov mandat u tome ograničen. Ograničen je s jedne strane njihovim realnim mogućnostima i njihovom voljom. Mi jesmo napravili ozbiljan proboj i mislim da je za budućnost jako važno što je opozicija postala subjekt razgovora između Evropske unije i Srbije.
Dakle, nije više samo vlast jedina sa kojima se razgovara, tu i opozicija gde se nametnula jedna ozbiljna alternativa. Međutim, prosto moramo budemo svesni jedne činjenice kao građani. Ni Evropska unija, ni ODIR, ni bilo koje evropske institucije. Oni nisu kaznena ekspedicija koja dolazi i na silu uvodi demokratiju u zemlju koja to neće. Ako mi ne želimo da se demokratizujemo, ako oni koji su na vlasti ne žele da se menjaju, ne žele da poboljšavaju svoje društvo, ne žele da se približe toj porodici naroda i da postanu deo najuspešnijeg političkog i mirnog projekta, nas na to niko neće siliti. Niti bilo ko na to ima pravo, niti bilo koga to interesuje. A ako vi želite da postanete pusto ostrvo koje je izolovano od Evrope, ljudi će vam to prosto omogućiti. Ako neko misli da je pametno da Srbija sad istupi iz Saveta Evrope zato što će Kosovo postati članica, ja verujem da nas u tome niko neće sprečavati. To je samoubistvo za ovu zemlju. To je potpuno samoubistvo. Možda nije sve do kraja pravedno u svemu tome, ali nepravde je bilo i uvek će biti. Ali da vi samo kažnjavate sebe na taj način, da vi ovu zemlju izolujete iz evropskog konteksta, da izolujete od evropskog tržišta, od evropskih investicija, od radnih mesta. Vidite, to je skok u ponor gde vas niko neće sprečavati da to uradite. Ako mi kao građani i kao društvo na to želimo da pristanemo, ili ako ne pokažemo reakciju da smo spremni da se protiv toga borimo, nikakvu pomoć sa strane ne možemo očekivati. Mi nismo bića koje su potpuno nesposobne za odbranu. Mi moramo pokažemo da nam je stalo do nas, a onda ćemo možda dobiti pomoć. Kada ste krajem februara bili gost Marker razgovora, rekli ste da verujete da će uskoro u Beograd stići misija Evropske komisije. To ipak se nije dogodilo. Jel imate neko objašnjenje zbog čega? Ima nekoliko objašnjenja s tim što je određena komunikacija bilo. Dakle, dolazili su ljudi koji su načelnici određenih sektora, gde su bili ozbiljni razgovori sa predstavnicima vlasti o klasteru 1, gde između ostalog spada i pitanje izbora i šta se dešavalo sa, recimo, studentima koji su hapšeni tokom tih protesta. Prosto za njihov veći angažman je neophodan i pristanak vlasti, neophodna i volja vlasti. Ukoliko do toga dođe, ja ponavljam, oni ne mogu na silu bilo kome da nametnu demokratiju. Očigledno da to i nije postalo. Međutim, kada govorimo o međunarodnoj istrazi, verovatno ni mi nismo do kraja objasnili kako bi to trebalo da izgleda, pa se to shvatilo u jednom pežorativnom smislu. I nije niko ni mislio ikada, kao što je Ana Brnević pominjala, da će neko ići po kućama ispitivati ljude. Jedan deo međunarodne istrage je između ostalog rezultirao i izveštaj ODIR-a koji je vrlo precizno i vrlo jasno oslikao šta ne valja u izbornom procesu, šta mora da se promeni, na koji način. I nakon toga je usledila i vrlo jasna reakcija Kvinte koja je rekla da očekuje da se sve te preporuke sprovedu pre prvih sledećih izbora, računajući lokalne. Dakle, sa strane međunarodne zajednice, koliko god mi možda želeli i očekivali više, njihov deo posla sa ovim nivom volje vlasti je manje više odrađen. Ukoliko vi ne želite da budete deo tog konteksta, ukoliko želite da zemlju vučete u nekom drugom pravcu, prosto... Dani koji slede će nam dati mnogobrojne još teme za razgovor. Hvala vam što ste bili gost Insider televizije i odgovorili na ova pitanja koja svakako znače i vašim biračima, ali i građanima. Hvala. Konsultacije predsjednice parlamenta o preporukama ODIR-a zakazane su za ponedeljak 1. april. Iako datum ne obećava, Insider nastavlja da prati i pamti obećanja. A mogu li lokalni izbori da budu pošteniji od beogradskih bez izmenjenih izbornih uslova, tema je večerašnje Insider debate koja počinje u 21 sat. Samo nas gledajte.